Ljudi, pre par dana, kao što znate i sami, sam napravio anketu koju igru, sljedeću horor igru da igram. I pročito sam sve vaše komentare, svo vaše glasanje i ubedljivo prvo mesto je Outlast 1. E sad, drugo mesto je Alien Isolation, a treće mesto je ona treća, kako se zove, The Evil Within, ali znači svim ljubiteljima Aliena, gde spadam i ja, naravno, gledao sam sve te filmove i ložim se na ceo taj serijal, da poručim da ću odmah posle Outlasta da krenem da cepam Alien Isolation. Znači, sad, kad ću Outlast da krenem, neću moći danas, jebi ga, zato što idem do grada, nešto, imam neke obaveze, ali sutra u 20:00 krećem Outlast 1 da cepam energično, udarnički, komunistički. Šta ti misliš, da li je bolje Alien Isolation ili Outlast? Ne znam. Dobro. Da vidimo. Jeli bre, da te pitam ja, šta misli, da li ima leba od ovog YouTube-a i ovog što ja radim? Ja mislim da nema. Nema leba, a? Ne. Znači nema bez motike ništa? Ne. Bez rada nekog većeg nema ništa. Eto, čujete šta kaže. Tako da ljudi, ali jebi ga, ja ću probam pa šta Bog da. Radi pa šta bude. Pa radim pa šta bude. Ništa, aj ljudi, čao.